Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje na ostrvu, znači druga epizoda, prvu epizodu pogledajte kod brata Imzija, znači obavezno, jel tako Imzi? Tako je, tako je. Tako je, znači lajkujte ovaj video ako želite da nastavimo, idemo na ovom videu 10.000 lajkova, znači sad i odmah, i dole u komentarima napišite hashtag da. Uglavnom, ako ste gledali prvu epizodu, a gledali se znači kod Impeta, slušajte, napravili smo svašta, znači napravili smo svašta, znači stvarno, pronašao sam dosta zemlje, svašta je bilo, vidjet ćete, nisam vam ništa govorit, uglavnom Impe, znači gdje ti onaj iron, brat moj, što sam ti ja dao? Evo, čekaj, eto, 10 irona, vidi, rodilo nam i ovo drugo, urodilo, brate moj, znači idimo, braćo, napredujemo sigurno, Impe. Hoćeš da ja sad proširujem ovo ostrvo ili ćeš ti? Ajde, ja ću proširiti, a ti sad idi malo istražuj pa ćemo se posle zamijeniti. Uglavnom, Impe, ona tvoja, brate, lava, znači još od nje možemo da pečemo stvar. Gledaj ovo, majke. Pa žuti, kaže, ma lava, dobra, odlično. Znaš šta je bilo dobro, kad bi našli, znači, lavu dole negdje pod zemljom i da napravimo generator, a? Može, napravit ćemo generator, a isto što je dobro, napravit ćemo dosta ovih baketa, šalim. Možemo, realno. I otići naći lave, da ovako možemo da pečemo stvar, vidite kako dugo treba. Pa jest, tu jest. Znači, uglavnom, braćo, pišite nam neki vaši savjete dole u komentarima, dosta će nam pomoć, mi smo novi, tako da ono, ovo vam je nešto poput Skyblocka, ali dosta bolje, realno gledajući dosta bolje. I Impe i ja, znači, planiramo jedan challenge, ako vi podržite ovaj video i njegov video, logično, znači od 100 epizoda, što će biti prebrutalno. Uglavnom, Impe, šta ćemo sad, brat moj? Bukvalno sve posadi ovaj... Saplinge ovi. Saplinge, ali kad budeš proširio... E, to, pošto ne znam da li će... Šta ima? Imam ja kod sebe dva, brate, to je to. Ja ću sebi napraviti od irona, kram. Ode ja proširiva, znači, e, možeš. Pa zar nisi, evo ti, pa nisam nija, evo ti tri irona ovdje. E, ima ovdje dosta, tako da napravit ću tebi se. Napravi, koliko nam ostaje, rec? Čega? Irona? Irona, ja. Ostane nam 6, 4. Pa eto, tamo možemo napraviti, možda da li da napravimo sekeru ili da napravimo, ne, napravit ćemo dva iron mača. Znači na večer kad budu oni dolazili. Pa može, evo ti jedan iron pickax. Može, a što ne bi moglo. Pa mač. Što? Okej. Evo ga, evo ti mač. Tu je tu, može, brutalica, definitivno, tu je tu, ali zašto ja ovo ostavljam učest, meni nije jasno, ne vezi. Uglavnom, ja nastavljam sa proživljavanjem, idi istraži i daj Bože da nađemo nešto vrijedno, znači moramo, brat. Realno, znači moramo, ja sam našao redstone dole, vidjet ćeš, jel znaš gdje ono, trebam ti pokazat. Ne treba, pronašao sam, te mi reci šta ti uradiš sa vode. S vode ništa, sam zakopaj taj blok, znači posljednji, kad ćeš ući tu i tu i tu. Kontaš. Uglavnom, znači već braćo bolji izgleda i meni se dosta sviđa, znači realno gledajući, također, znači tam nekad, što Impe kaže na 80. epizod, znači ovu ostrovu ima da izgleda prebrutalno, znači planiramo, braćo, ovaj serijal bez ebancije, planiramo, znači da radimo dugo, a ne koji inače, razumiješ, tako da ovaj serijal će definitivno da traje i noske riki, razumiješ, uglavnom, znači idemo, postaćemo, možda ćemo tamo nekoj od sljedećoj epizodi, to jeste trećoj epizodi kod Impeta, već da počnemo sa nekom kućom tamo vamo, to ne bilo loše, šta ti misliš, Impe? Ma hoćemo još nekako možemo kućima, ali realno, ali kad malo proširimo ostrvo. E to, i gledaj, slušaj, što god vidiš zemlje, znači uzmaj dole. Uzimaj, znači zemlja nam je potrebna i zdravo. I kamen, i zemlja, sve bukvalno. E to, znači, okej, sad mogu možda još ovamo s ovih strani da proširim. Tu. E, tako, završio sam sad s ovom zemljom, ovo izgleda prebrutalno, realno prebrutalno izgleda, šta sad mogu da napravim, nemam pojme, Impe, jel kod tebe fishing rod? Konto sam rekao, možda malo da pecam ovo ono, rekao, oj, nema se, stan, moram za sat ovdje, znači, evo, ovdje ćemo jedan grunt gdje bi mogli ovaj drugi. Samo da ti to proširi, što je više moguće. Poproširio sam, nemam više zemlje međede. Jedino, ako hoćeš, slušaj, ima jedna opcija, znači, kad bi sa cobblestoneom počeli proširivat, ali mislim da je dosta ljepše izgleda sa zemljom. Znači, a imamo zemlje, realno. Naravno, sa zemljom nećemo sad cobblestone. E, tu, ajde.
Nešto internet počeo da zeza, ali uglavnom u međuvremenu su izrasla još dva nova drveta, tako da Impe, ajde izlazi, izlazi Impe, nemoj me zezati. Ništa, ti ne brin, Šone, nek tebe internet zeza našo ugalj. Što znaš, ovaj, znaš koji je? Ugalj. O, braćo, pa ugalj nam je potreban ko oči u glavi, Milion definitivno, ugalj. Znači definitivno. Okej, okay, Impe, ja ne znam šta sad mogu da uradim, možda da počnem malo da kopam ispod ovog, koliko je ovo ostrvo? I pa ima dubine Impe. Ajde, ajde, pokušaj, možda i tu ima nešto, jesu? Ja mi odšli dole da kopam, a ima i tu, jel? Mogli smo odmah na početku cobblestone, znači naći, to je to. Eee, jaba, vidiš ti. Jo, ajde, ali ne vezi, početnici, znači trebalo bi nam biti oprošteno, razumiješ, tako da idemo. I, Alimpe, ajde doj ti gore, znači prvo da mi odspavamo, pa ćemo onda nastaviti s poslom. Može sam da postavim baklje ovdje, pošto ne vidim se vrat. Ajde. Oj, ajde Impe, međe da jedan doći, oni zombi, znači, meneš, ako dođu zombi, uradio, ako dođu, pa ja burazer, pa šta si ti mislio, pa nisam ja sako, a? Vidi ovo, vidi. Oj, to, legendo, ma to. Ma svega. Bravo, bravo kralju, definitivno. Znaš šta trebamo uraditi? A? Šta treba? Ovo trebamo uraditi, ljudi, pište. Zombi će se spawnati. To je to, pište da li vam se sviđa, znači da nastavim da snimam sa shadersima. Pište obavezno i to dole u komentarima. Meni shaderu si predobri, čovječe. Ma malo je reći predobri. Šta ti je, snijer se, Šone, ne znam, treća ili četvrta noć. Uglavnom, ne vezi, slušaj sad, hoćeš ti malo pecat ili ću ja pecat, ko će pecat? Ja sam korto rekao. Ajde, ti, malo istraži ovo, ja ću pecat. Ajde, znači da istražim dol, da vidim da li se šta nalazi dobro, da li ima šta, mada sudić po svem, znači samo cobblestone ima. Impe! Šta je? Impe, voda Impe. Voda, dobro. Oj, stani bola, oj, dobro je, šut, sve u redu, šut, ma nije mi čudno što sam vodu našao, budalo, već razumiješ ti mene, reku gušće, slučajno. Ajde, ba, nešto ti ne brini, bit će to sve dobro, morat ćemo otići jednom istražiti ono tamo, čovječe, koliko ono dobro. Koji je? Ma ono tamo, onaj monument, ono u vodi, onaj. Ne vidim ja, baš ti našao to. Ma eno ga tamo ispred. Ne vidim ja njeg, tu, šta je, ribu, jel? Ma to legendo, znači idemo braćo dalje. Idemo, znači riba je tu, znači treba nam. Impe, dajmondi! Impe! Šta? Dajmondi, jebote pesi. Majkim, dođu dol da vidiš. Života mil da bog da ja umru ako lažim. Vidi ovo. Oj braćo, pa ovo je, pa druže, pa najjače, pa nema nas, ma prešli smo igre. Ja bi da čuvamo, Šone. Šta da čuvamo? Ma šta ćemo čuvat mi dok dođemo do enchantovanog? Ma jaba, treba nam. O, još jedan! Stani! Tu. Stani da vidim, jel ima još? Ima još, ne molim te Bože. Joj, voda. Ne, stavljaj vodu. Moram ispod ovako pokopati. Stan, moram i ja, stan. Nima, to je to. Nemoj me zajebavat. O, ja glupan s grevolom. Šta kažeš? Iskopa i taj. Oh my god, odmah smo dijamante. Tu je to braćo, znači odmah, druga epizoda, odmah dijamanti, odmah neko blago, ovo ono se pronalazi. Super, realno. I Impe, šta misliš ti da mi sad ovo zakopamo? Sama riba ne može, ova riba ne može se peče. Koja riba? A ova. Može ova da se peče bude. A ova što sam pecao. Aha, ona ne može, da li se može jesti? Mi smo ludiš one. A? Vidi koje su ribe dolu, vodi me, mi pecamo. Ja odom jačem da ih pobijem. Pa ima i tog, ajmo obojica, znači da vidimo šta će desiti. Ili može zapravo. Može. Ijoj, koliko lakše, brat. Bone meal se dobije. A pazi ovo, gledaj, bone meal. Bone meal sam dobio. Pa jel to samo od ovih riba? Izgleda me ribe neće voliti. Što? Vidi gore su sve izašli. Nešto, a ja se gušim, ja gledam šta je. Oj, prepade me, rekao neki me azbahe ovdje počele napadat, ovako, dobro je. Ovako, dosta lakše pecat ribe. Dobro, ja šta, ali vidi ovo, brate, ne možeš ti, na primjer, da dobiješ, sa fishing rodom možeš da dobiješ još nešto pored riba, razumiješ. Impe, ne znam šta još da radimo, da li da sad ima lavi gdje dole? Lavu nisam vidio dole nikde, tako da Šone treba dosta da se kopa, ili možda vidi, da tražimo neki ravin. Joj, ravin, mogli ravin. Tamo mi napraviti čamac, pa malo da istražimo. Joj, jesmo budale po pravci, imaš ti drva tu? Ili moramo kopat? Ma imam još to nego. E, dobro, ajde nam napravi, znači čamac. Pa vidi koja su ova surodila, ajmo mi ovo srušiš one da ga rađem. Ja nemam ovaj, daj mi irona malo, brat. Stani, ova dva dijamanta će ostati tu. Daj mi. Nemam ti irona uopšte više. Ej, nemaš, pa gdje su nam irona? Znaš da smo potrošili na mače. A, jes, tačno, aj ne vezi, prokopa i tu, znači tu drvo iscijepa je ovo ono, pa nam napravi, znači čamac lagano. I da idemo, braćo, da idemo, znači da istraži. Šone, evo ga, znači, iskupo sam drva, tako, da, evo sad ću napraviti čamac, znači da idemo.
čekaj, bola, moram ja. Jo, Impi, imaš, evo, imaš ti hrane i tišta. Ja ne, e, budala, pošao sam praviti drugi čamac, a ne treba nam. Ne trebao sam jedan, jedan budalo, što je drva, znači, nemoj se razbacivati među. Ostavi dosta za ovih potrebnih stvari, da džaba ne bi umrli, čovječe. Tako, e, tako je, tako je, tako je, šuti, šuti, dobro. E, ponijeću nam, ponijeću lopatu. E, ješ čuo? Ponijeću lopatu, brate, ja ću ponijeti lopatu. Znači, ajde, dijamante ćemo ostaviti, ne trebaju nam, šta će nam realno. Pa ja, da je naći još jedan, brate, pa da, da napravimo, čamac, znači, evo ga. Ajde, ajde, sine. Ajde, vozi. Ja vozim, ajde, dobro, pedalamo. Valjda se nećemo izgubiti. Uglavnom, znači, valjda nećemo, zapamti. Joj, je sliku koordinate, nisi. Nisam, nisam, e, evo, pilke ću, evo. Ajde, dobro. Eto ga, slikao sam. E, to je to, ajde, sad vidimo, znači, da li imaš ta, nadam se da s friskim neće da ugasi, ako se ugasi, bože moj, ne, vezi, razumiješ? Ma ja, hajde, nema vidimo vezi, dalje, ti braćo. Sam gledao i vodi da li ima nešto. Pa gledam, brate, ja strudim, ali ja ništa ne vidim za sad, ne znam za tebe, da li ne ti vidiš ništa? Impe! Šta je? Impe, vidi ovo u burazoru! Aj, bježi odavde! O, jedno onaj nas napada, bježi, jebem ti sun. Ama bježi odavde, čovječe, što su ovdje došao? Sud, oj! A, eto ga, gotovo, eto, sad smo jeban. Začarani smo. Idi, bježi na ostrvo. Bježi, gdje je ostrvo, ja si izgubio, braću. Pravo, pravo. O, jel pravo, dobro je, dobro. Dalej, gdje je došao, sud, čovječe, pa slučajno nisam ja htio, braćo moja, uglavnom, ne vezi. Impe, sad smo se vratili na ostrvo i odjavit ćemo video. U sljedećoj epizodi, znači, istražujemo ono mjesto, braćo. Jel ja, može? Ja, ja. Znači, može, u sljedećoj epizodi kod Impeta istražujemo ono mjesto. E, mislim da ima dosta dobrih stvari, neće sad ništa, razumiješ, na pamet ovdje da pričam. Lijevo, Šone, lijevo, lijevo, lijevo. A, eno ga, vidim ga i ja, budalo. Et, facecam se ugasne. Što je ovo im? Jel nas prati sve? Nešto nas prati, nešto nas prati, nešto nas napada, brate moj, meni nije sve jedno. Ovo nije ni malo dobro, ajde na ostro. Uglavnom, to bilo to sve što se tiče ove epizode, iskreno znam da ste uživali, ako jeste, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal, posjetite brate Impeta i veliki, veliki pozdrav, ćao, vidimo se i čujemo uskoro, boj!